Dok su mnogi pevači ove godine ostali skoro sasvim bez posla, čini se da Višnja Petrović takvih problema nema. Kako važi za jednu od najtraženijih izvođača u poslednje vreme, mi smo se zaputili ni manje ni više, već u Novi Sad, kako bismo dobili informacije iz prve ruke. A nekako je čudno da sam ja uvijek imala, što bi Duško Radović rekao, neobične sreće. I ovog puta se to tako desilo. Nekako se uvek u pravo vreme nađem na pravo mesto, rekla bih. Imam jako dobre saradnike, ljudi koji su radili na mojoj pesmi, koji rade sa mnom, razgovaraju o svemu, dobrog menadžera, i kada sve to imaš, nije ni čudno, prosto je logično da se stvari odvijaju tim tokom. Naravno, u doba korone ništa nije logično, ali eto, desilo se i to. Pevačicu redovno možemo sresti u gradskim lokalima u kojima nastupa, a koje, sudeći po komentarima, kažu da dovodi atmosferu do usijanja, čak i u ovim okolnostima. Ja ne mislim da je teže, meni konkretno, ja pričam za moj tim s kojim ja radim, nije teže zato što ima ljudi, i mislim da su ljudi čak i veseli nego što su bili. Mislim da to sada više primećujem, da su ljudi željni prosto provoda i onda žele da dođu da se opuste, i to je sve nekako drugačije, ima neku svoju dražu. Takođe, priča se i ko jednom ode na njen nastup, uvek joj se iznova vraća. To mi je jako drago da čujem. Ja mislim da je prvenstveno za uspeh potrebno da ti svoj posao voliš i da ti na svoj posao ideš raspoložen. Mislim da je to jako važno. Ja se radujem svakom svom nastupu i bliska sam sa ljudima koji dolaze. Znaš, to mi je onda onako jedan još stimulans više. To su ljudi sa kojima ja svakodnevno komuniciram na Instagramu, sa nekim ljudima koji su dolazili redovno na moje nastupe, se danas družim. Višnja nam je priznala da je veoma prizemna, kao i da se trudi da se svakom ko dođe na njen nastup maksimalno posveti. Da, zato što to je nešto specifično kada te ljudi vole i kada ti to pokazuju. Postoje ljudi koji su sramežljivi, neko recimo želi da ima 100 skroz daleko od tebe, da te samo sluša, da uživa, i to je to. A postoje ljudi koji baš žele da priđu, da ti kažu, ej, ovo mi je bilo super, bilo je, vidim i po komentarima na njihovim storijima. Ti ljudi su meni dragi, oni su svakodnevni deo mog života. Postoje ljudi koji recimo svakog utorka dolaze na mesto gde pevam utorkom, svakog petka dolaze na mesto gde pevam petkom. I kao da imam neku svoju ekipu, kao neki ono karavan putujući koji dolazi stalno na nastup. I mislim da ta komunikacija između ljudi, mi ne pričamo samo o pesmi, oni mene ne moraju samo i da pohvale, uglavnom se dešava da me pohvale, ali mogu da mi kaže, ej, večeras si nešto malo, bila sam manje energije, što je retko, ali recimo i to primete, što znači da se ljudi na neki način bave razmišljanjem o tebi. Ona tvrdi da je zluradi komentari ne dotiču, kao i da stalno radi na sebi. Da li se osvrćem ili se ne osvrćem? Pa iskreno ti kažem, lagala bih te kad bi rekla se ne osvrćem, u smislu da me, za neke me baš briga, a nekad me neki komentar, zavisi koliko je komentar uvredljiv i koliko ga zaslužuješ ili ne zaslužuješ. Kada čujem komentar, ona radi, ja ne radim, bolje pevam od nje, to mi je cool komentar, skroz to. Svako ima pravo da misli da je najbolji. Mislim, niko ne može to pravo da mu uskrati. Ali opet, sa druge strane, kad se ti onako borbeno trudiš, kao što se ja stvarno se trudim da radim svoj posao najbolje što mogu, i mislim da za sve to postoji rezultat. Ja sam danas zahvalna ljudima, da nije bilo, eto, Tanje i Peđe i Radija S i mog menadžera Saleta i ljudi koji su radili na svemu tome. Neki ljudi možda u početku i nisu želeli da ja pevam u njihovim lokalima. Da se neko potrudio da kaže, ajde, dajte ovoj devici šansu da probamo kako će ona raditi. A to što sam ja svoju šansu iskoristila i nastavila redovno da pevam u tim lokalima, to je moja zasluga, da. Onda nam je i otkrila da joj je veoma drago što je svojom muzikom, kao i svojim nastupima, razbila mnoge predrasude. Nije sve to baš išlo tako glatko i lako. Evo je sad Višnja, ona peva 7 dana nedeljno, kako ona sad to peva? Ja znam da se to ljudi pitaju, ali nije sve to bilo tako lako. Eto, neki ljudi nisu želeli, sa kojima sam danas jako dobar, nisu želeli da pevamo u njihovim lokalima. Kako ste ponosni? Pa jeste, stvarno, znaš, zato što sam ja onako inadžija i ja sam sve dobre stvari u životu uradila i kvalitetne, i svaki uspeh sam postigla kad sam rekla, vi ćete meni da kažete, e, sad ćete da vidite kako ja. I onda se potrudim kad dobijem šansu da ju iskoristim, jer najteže je u životu dobiti šansu. A najlakše je iskoristiti? Ako vrediš, ako svoj posao radiš dobro, naravno. Vidi, iskreno da ti kažem, kada sam pevala prvi put u jednom lokalu i kada je, eto, Sedative Band meni dao šansu da nastupam sa njima, to je bilo pre samo godinu dana,
vlasnik jedne diskoteke rekao, e, ova devojka mi se sviđa, hoću da ona peva. Ja kada sada vratim te snimke, ja sam sebi zvučala očajno, ja se sad pitam, kada sedim s njim i pijem kafu, na kojoj si ti druže drogama bio, kad si ti rekao da želiš da ja pevam. Ali napredak je svakako bio neminovan posle toga. Pošto već nastupa svih 7 dana nedeljno, nismo mogli a da je ne pitamo i šta radi sa tolikim novcem koji zaradi. E, pa para nema nigde, ja sam slepac zauvek, tako da ja ne mogu nikada, za niko ne može da zaradi šta ja mogu da potrošim. Tako da, zadovoljna sam, ora, kako ti kažem, životarim, umem da se zadovoljavam sitnicama, tako da, što se tiče love, ako mi veruješ, ja ne znam gde mi je. Evo, posle 3 godine sam stavila kuhinju, to je jedino što onako znam gde su mi pare, a ovako volim da potrošim na džir, na dobar parfem i to mi je. Garderobu baš nešto i ne volim. Petrovićeva neretko pravi šale na svoj račun koji onda uredno podeli sa svojim pratiocima na društvenim mrežama. Da, ja sam posle nekog nastupa spraćala pred jedne veoma skupe radnje u centru grada gde je markirana naravno garderoba i obuća i prosto sam jednom imala vremena, krenula sam na neki drugi nastup sutra dan i ja kažem, bože, moram da vidim bar prilike koliko koštaju ove cipele, a zaista nisam trošadžija. Mogu da dam pare na putovanje i na neke stvari koje se tiču kuće, ali ovako nisam po pitanju garderobe, ja to mogu da obučem 2-3 puta i mogu da poklonim nekom ili da bacim i to je to. I onda sam kad sam pogledala su 83.000 glava me zabolela. Naravno ženama su uvijek. I onda sam rekla ja 3.350 imam, može neko da mi doda 80. I onda su se ljudi javljali. Ali verujem, ja nemam takvu, recimo očekivala sam da će me ljudi malo isprozivati. Zato posle sam tek bila svesna, pošto mnogo puta znam tako da se izbrbljam i da izlupetam gluposti, ne razmišljajući šta će neko posle reći, kako će odreagovati. Međutim, stvarno mene prate tako neki kulturiška ljudi i neki urbani ljudi koji su bili u fazonu, važi, ja mogu ti dam 5, ovaj možeš ti da 10. Da, smo se zezali na taj fazon. Najslađe smo, kao i obično, ostavili za kraj. Pevačica je ekskluzivno za naše kamere otvorila dušu i ispričala svoje dalje planove. Evo sad ću ti reći iskreno, ja je potpuno bez para tražim. Mislim, nemam da je platim, ali je skoro pred kraj. Tako da ja znam kad ta pesma bude došla, da će se meni pare od nekud pojaviti. Verovala ili ne? Veruj mi. Znači ja ono kao odvajaš od nastupa, odvajaš sa strane određenu sumu da skupiš za pesmu, neki će te ljudi možda malo i sačekati, znaš. Ja sam sad uradila ceo album, sad ću, naravno svako ko ima i treba da uradi onako kako on misli da treba da uradi. Ja nekako ne volim da se zadužem i ako se zadužim, volim da to bude minimalno. Znaš, kao kako si, dobro sam Jure Mekamataš. Zašto ne izlaziš iz kuće, zašto se ugojio? Šalim se. Tako da, iskreno imam prijatelje uvek koji mogu da poguraju tu neku priču. Ja kaže, daj ovo da premostim. Znaš, nekako se ta palačinka u životu prevrne. Ja imam tebi nešto da kažem, da ti kažem da je u procesu nova pesma. Ali, da, je lijepo da pričam, pa da ja naravno tako odem, ne pozdravim se, ja malo počela da navijam za Velež, tako da nemojte da mi zamerite ništa. Znaš, kao što bi rekao moj otac, džabe tebi šta te pitaju, ti pričaš samo ono što hoćeš. Da, tako se koristi svojih 5 minuta, da. Radimo vam na novoj pesmi, mislim da ćete biti jako zadovoljni, ja vam to sad kažem, a pesma nije ni gotova. Ali jednostavno, da, to treba platiti, ali postoji ta neka tako dobra energija vezana za tu pesmu koja će uzgledati svetlost dana, ne znamo kada, znaš, jer sad više ni ne znaš. Pa za sad bi trebalo, ali ja sam ozbiljna šizofreničarka, tako da to sa mnom nikad ne znaš, da to mogu promenim 16 puta dok ne izađe. Za sada bi trebalo da se ona obraća sadašnjoj devici svog bivšeg momka.